Da, vjerojatno. Vlagmas. Koji je vlagmas bilo? Dvajća. Nije. Dvajća. Jeste. Vlagmas 20. Idemo. Ja sam sa njom gole žena. Kanadja. Ne. Na Maldivima. Ženski rod na Maldivima. Neći da se ne mišak ja špinu. Važ, ajde, lepo spavaš. Neći spavaš. Dobro, ne kažem. Do. To ti je ovo što snimio pre. Kako se izliva epoksi smola sa kupljom klipove sve. I sada ovde pišem ime. Najsoče, sviđa mi se to. Drug. Šta si vadio sam? Šta si vadio? Šta si vadio? Šta si vadio? Brate, si se magično prisukao. Niš. Što? Ne znam. Evo ga ljudi, setup spreman da nas imam prvi klip na njemu, radimo večeras live, to jest vi dok gledate ovo, da znate da u 10 počinje live. E bre, slušajte, ne radimo live bre, večeras, to je bilo juče, ko gledao, gledao, ko nije šta da mu radi, ali pratite za još live-ova. Sane, ne znam šta se desi u gaming industriji, a nisam čak ni ja to ono predvideo da će se desi, ali eto da ti kažem. Skinuli Cyberpunk sa PlayStation Store. Ne seri? Da. Obrisao ga Sony skroz. I vraćaju svi mu pare. Ujebote. Nema ga uopšte, znači ne možeš... Ne, ne možeš ga kupiš više. Sony is pulling Cyberpunk from the PlayStation Store and offering full refund. Znači ako hoćeš... Da. Puno suma ti vrati. Na šta ti je ova igrica? Ova ti igrica ko No Man's Sky kad izašao, ne? Da. Kad su je hajpovali, moći ćeš da radiš sve, da ideš na svaku planetu, milijarde planeta, neće nikad moći dva lika se nađu na istoj planeti. Ovo mi se spavno... Posle 10 sati se našli dva lika na istoj planeti. Znači, i igrica flopovala skoro. Tako, bukvalno sam znao da će ovo da se desi. Ali da će da... Ti si rekao uopšte, koliko je bila ishajpovana da uopšte neće ni da se igra toliko kad izađe. Pa... Ali, da je obrišu sa stora, kad se bre desilo da obrišu, znači izađe igrica, pogotovo ovo je najhajpovanija igrica ove godine, bukvalno najhajpovanija, pored The Last of Us, ovo ti je druga, najhajpovanija za Sony. Pa vidi kam mi kos! Kako? Frizuru, znajte jutarnju kakva je! Da, ne imam šta da se čudite sad, šta radiš? Evo spremam mirišnicu. Ja, vješnice jemo danas. Što to zdravo, Stavim, koliko ćeš jaja? No. Na oko. Neću ni jedno, imam sudara će izgleda ko te bije, neko. Dobro vidite ljudi, ja mi jemo, neću vam pokažem šta jemo. Tajna, nemoj slučaj neko da vidim. Šta bi volao da imaš editora? Kad bi imao editora. Kakav si ti youtuber, vjerojatno. Da mi neko edituje klipove, ali nažalost ne može niko... Jer niko ne zna, pogotovo sad ovaj klip, smola. Kako se izliva smola. Dosta više reklamiraj. Moram se reklamirati! A kakav je, brate, neće me pustiti se reklamiraj na moj rođeni kanal! Gledaj ko tebu sobu, snime video! Odmah. Smoj. Fight! Promeni majicu! Dumbo, Charlie i Dumbo. Charlie, nemoj da mećeš Dumbo. Pusti ga. Deli Dumbo, Dumbo, Deli Dumbo. Ja zove, vidi zove. Ljudi, slušajte ovo sve. Gledamo mi stare vide i Ana radila morning routine pre 6 godina. I slušajte ovde šta kažem ovo, znači ona sad snima kao budi se, razumijete, slušajte ovo. Ljudi, sam prije što krenula da kažem da mi je mnogo sramota. Pa dobro, šta fali. Voni, iskočim sa kreveta da ga ugasim što pre. Zatim toga, volim da se češkam, da se razbudim, znam da dosta ljudi se češka kada želi da zaspi, ali mene to razbudi, wow. Ali šta mi je imao? Koja krinđara.
Ljudi, odlučili smo da ustanemo. Ceo vlog je mračan nekako. Bukvalno svi popodne ustajemo. Da, bukvalno sam ceo dan bio u krevetu. Nismo podigli roletne do kraja. Diži roletne, Jano, pokaži taj to sunce koje nema. U staklenoj sobi da dignemo, hoćeš. Ovde ljudi mračno, vidite ovo. Ali sada ću da uradim jednu foru i bit će Let it there be light. Sereš me. Ne, pa ti mene sere. Moram ove kutije sada sklonim. Imam ih previše. Ćao, ja. Moram i ovo da sklonim, ovo mi je za šetnju na traku i to, dakle to moram sada sklonim. Ali da, ako se pitate kako izgleda kada šetate na traku, izgleda ovako, ali inače ona okrenuta ka tamo, tako da gleda tamo. Kakva si domaćica? Svaka, uplaši. Brate, setup jebe kevu. Da, šta sam htio da kažem, dobre, namestili smo, aj sad, viš ovu kameru sam namestio. I ovo sam už komotni bude za log. Mislim da, ogromno je. Ajde vidim, ajde. Ajde skinimo sad ovo. Ajde drži. Ajde. I na, neće sada, bit će malo više zoomirano, jer je APS-C. Dobro. Ali je 2.8, brate, i odlično. Viš. I sad iza, ima i zamućenosti malo, razumiješ, ne može to da se vidi ne. Sa lepi. Ljudi, Jana cepa Warzone. Nije, multiplayer, pardon. A, multiplayer? Aha, znači Cold War. Da. Okej, okay, ja sam mi se skinuo Warzone. Vidiš, držiš znam i... Vladane. Znam Vladane. Vladane. Puca njeno. A nema ničega. Ja... Ubila si ga! Ubila si ga, bravo! Bravo, bre! Ljudi, vidite šta smo uradili. Znači, sem toga, što čistimo sobu, spakovali smo moje satove koje ja imam u svom posjedstvu. Imaš još? Bukvalno, da, ali nismo sve stavili, ali dobro, ovo, mogat ću kupim još jednu ovu kutiju. Koji ti je omiljeni? Koji ti nam si? Od svih ovih? Da. Ovo je mi ovi. Meni najlepši, nekako mi, ne znam, unutrašnje stolo plavo i to. Da, ovo mi je omiljeni zato što mi je to moja pokojna baba poklonila, koja je preminula prošle godine na moj rođendan. Ona mi je to poklonila, kako se zove, kada je otišla u penziju. To je, onda ima sentimentalnu vrednost. Da, to mi je bukvalno ono... Ali generalno ja pričam i fizički, meni je ovaj kao da. Po izgledu i dizajnu. A ovaj mi je kao, mislim, ovo mi je naj, znači ovo mi da. Je, znači on se ističe. Ali ovo mi je drago to što mi je ovo prvi original sat koji sam kupio. Mhm. Za vlogmas, da li mi je teško? Da. Jes. Samo ti teško, ja sam mislila će kaži nije. Jes, iskreno. Pa, zato što ne radiš svaki dan nešto zanimljivo im zato, da? Pa nije, nego teško je zato što znam da imam druge obaveze. I onda, ili će te obaveze da stradi, ili će vlogma da zada. Da, ne možeš na sve strane. Pa. I onda, na primjer, sad nam pojem, imam neke saradnje koje sam trebao da radim prošle nedelje, ja sam pomerio za ovu, zato što nisam imao vremena ni za što. Doduš, ovaj setup mi jeba dosta. Pa da, bit će ti lakše dosta kad zaradiš. Da. Pa dobro, ali opet bit će ti baš lijepo na kraju meseca kad zaradiš. Mislim, izdužao sam 20 dana, bato što mi ideš. Samo je zeznuto to, znači, vremenski da sve poklopiš kako treba, to je malo zeznuto. I zato mislim da... Ne mislim ništa. Kaj si zaspao sinoć? Pa nakon tebe, pola sata posle tebe. Pa istuširao sam se i to to. Pa svi znamo da ja kasno ležem. Gledali smo sinoć onaj... Escape from Alcatraz, onaj film iz 72. Vrata, dok Clint Eastwood još imao jednu boru na licu. Da, bukvalno... Mislim, neko tako da se vremena vremena pogledamo te baš stare filme koji su onako ikonik. Da, da, rekao sam Jani da gledamo Shining, ona bila u fazonu, ne mogu. Ne mogu, zato što gledam 10 minuta film, nijednu reč nisu progovorili. Šta radite? Ljudi, da vidimo da li kanalica može da izvuče nešto, kako se zove, da vidimo da možemo zvuk da šaljamo kroz kanalicu. Zvuk ajde. Kroz kanalicu! Čekaj. Sve se čuje, sve se čuje, znaš kad... Sve te čujem. Daj da ti odgovorim, daj da... Ajde, idi tamo, idi tamo, sad ne... Mora da nam drži. Daj da ti odgovorim, no. Daj da čujemo. Ja, kako si... Ajde, pričaj ti, muđu. Sad jodi na mikro. Evo, snimamo vlogmas. Reci nešto za tvoj vlogmas. Si to poručio za... Ne mogu, boli me ruk. Dobro, dobro. Da, baš je dobro. Evo ljudi,
Spremni smo. Put pod noge. Ajde, jedan čao. Ćao. Evo ljudi, pakujemo se. Euforija za putovanje. Jo, idemo. Ajde, zdravo majko. Uf. Ljudi, izašao mi klip. Napuštate me. Darav. Odlazite. Darav. Uf, što si srećna. Bukvalno, darav. Ja sam čekao, darav. Ispalo je tako. Joj, bože. Večeras se čujemo. Vaši. Ajde. Pozdravite vlog. Ćao. Vidimo se. Ništa ljudi, oni su otišli. Mi idemo sada da kupimo šta. Nemam pojma ni ja. Možda ćemo da odemo da kupimo neku hranu. Evo ljudi, završili smo, idemo sad napolje. Valjda neće bude da smo nešto ukrali, neće. Sve je legalno, sve je dobro. Ne već je bilo ono. Šta? Ona uvreda. A, pa me... Kad si pogledao ono, za brijanje. Jel ne, za nastavak za četkicu za zube. Da. Kad je rekla... Idite na kasu i kažite. Da. Bila je ta, ali ja imam još jaču uvredu te. Ali ja imam, kako se zove, ja imam jednu situaciju zanimljivu. Kad me zajebavali što sam cigan u prodavnicu. I čao? Mislim, zajebavali kao nije kao i ciganci, nego kao posumljali mene da sam ukrao nešto. Sam ti pričao? Ne. Nisam? Ne. De? Slušaj, ovo, idemo... Gde to bilo? U Beogradu, u Ušće. Prodavnice, inače... Veliki pozdrav za njih, ja verujem da oni ništa to nema, ta uprava i to ništa nema s tim, normalno to je greška tog čoveka. Slušaj ovo šta se desio, znači ušli smo mi sa... Ja imam onu moju Tommy Hilfiger što sam dao tebi, onu torbu. Da. Ja sam nju kupio u drugu radnju, skroz. I to ne tad, nego pola godine pre toga. Da. Torbu, sa sobom normalno, ulazimo Jana, Sane i ja i šetamo se, znaš, ali taj sve prati nas malo, taj security. Da. Prati nas nešto sitno, nemam pojma ni ja, ali dobro. To je moj posao. Da, to je moj posao. Izlazili smo svi u isto vreme, pošto je veliki ulaz. Dobro. I izlaz, kako već, ulaz, izlaz. Veliki, izlazili smo svi u isto vreme. Niti je Janu, niti je Saneta zaustavio. Mene sam zaustavio, povuko me nazad. Povuko te nazad? Ba, mislim, povuko me, kao je, možeš da dođeš kao da... O... Ništa pištalo nije. Pištalo? Pištalo. Da, pištalo, ali to je zato što smo bili u drugu radnju, pa vedu kese, ono, znaš, zabagoj je njihova aparat. Dobro, da. Pištalo je i nije ni Saneta ni Janu meni rekao da se vratim nazad. Mm-hmm. Samo meni. I kao da ispraznim torbu. Kao da, znaš, da on vidi šta je to. U tom trenutku, gospođa, žena, prolazi njoj pišti i ne zaustavljaje. Isto, srpkinja, da kažem, ajde. Prolazi pored nas, pišti, samo napred, gospođa. Mene zaustavlja i tera me da ispraznim torbu. Gleda, proverava sad da nije torba kao uzeta da... Ja gledam, jebote kurac, ono šta, i pustio nas posle. Nisi trebao to sada da mi ispričaš, ja. Ali to je toliko neprodivana situacija. Želudac mi nije dobar sad. To je toliko retardirana situacija, vrata. Kako, bože, ja ne naiđem s tobom na takvu situaciju. Pa, ne znam, mislim da ne bi ni smelo iskreno... Kako, ljubim te, bože, ja ne naiđem na takvu situaciju. To je bilo pre godinu dana, sigurno. Kako bi volao da naiđem? Mislim, ne, pazite, znači... Ja sa Vesnom sam naišao. Šta bilo? Ja sam sa Vesnom naišao mnogo puta. Što se desilo, mislim, ono, retardirana situacija. Samo mi je krivo što ja mene nema tu. Kunem ti se svega, tata ti se kune u život svoj. Samo mi je krivo što nisam tu. A šta? Šta, nema ti šans, svađaš šta? Ne smem da demonstriram ovde sad. Ne mogu, ja bi sad trebao da izađem iz auta da demonstriram šta bi uradio. Ne mogu ja u kola, sad ću čupam volan. Stigli smo, evo nas u Drumna, what's up? Ništa ljudi, idem gore, još malo mi je stalo da sredim sobu, moram da izeditujem vlogmas od juče. Pazite Charlie i Damba koliko se nerviraju ljudi. E, a vi nas ne vidite? Ja li, videla sam te, zabravila sam da sam zaključala vrat. Kako si mi? Umorno. Što? Pet. Šta se desio? Tako si ljubavi. Da.
snimanje, kad će taj ti... Ubilo me to snimanje više. Za 10 dana, majko. Stojala kamera, ti kažeš pomeri se, ja mislio da se pomeri da se vidi u kameru. Oni će pomeri se da se ti Nikolo, ja kao, oj, izvini, molim ti, ja gledam tamo crveno sija, ono ga vidi. Ja ne vidim daš po ovaj... A dobro, ne vidiš ni sad? Stigao sam kući. Nemate pojma koliko mi je dosadno. Nekako nije tu Sani, nije tu Jana, ništa se ne radi bukvalno. Inače kad odu bukvalno sam u fazonu, a okej, okay, super, mogu se vratim obavezama i to, ali sad nekako baš mi je smar. Ma mama se svađa s Čarni. Okej, okay, sad ćemo da editujemo ljudi vlog od danas. Ja gledam neki review, nemam pojma ni ja zašto. Pustio sam da mi ide. A da, sad ću se pokrijem. I editujemo. Izeditovanje vlog, ljudi moji, kao što možete da vidite, uploaduje se, tj. Ne uploaduje se, renduje se. Jo, ljudi, znači, live krećemo oko 10, sada je 9 sati skoro, treba da izađe vlogmas. Vidim da je Sane i to. Pa da, polako i sigurno, spremim sve za stream. Ljudi, upalio sam stream, tako da sada cepamo stream. Ovde ću da vam pustim ljude, da ih vidite. Znači, chat, svi se pozdravite. Sad snimam ovde. Pozdrav za sve ove legende u chatu, ljudi moji. Pozdrav, pozdrav svima, koliko vas ima, jo, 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 okej. Šta pričaš mi, kako si uništio Čarlija? Završio sam stream, ekstra je prošlo, baš mi se sviđa, vrate, kvalitet i sve, lepo izgleda u pičku materinu, baš onako dobro izgleda. Tako da, sada mi ostaje, sada je oko 2 ujutru, ostaje mi da izeditujem, tj. Da izeditujem, da snimim klip, da izeditujem klip za sutra i da odradim nekoliko faktura koje treba da pošaljem sutra, tako da ja ću sad to da radim. Apsolutno ništa, znači, znate koliko je, 3 ujutru, ja treba klip da snimim za sutra i izeditujem. Jaj bože, znači da snimim klip i da izeditujem klip, pa je li ovo realno više šta se meni dešava? No dobro, ja ne znam kakav je ovaj vlog danas bio, mislim bio je okej, ali jednostavno znate ljudi, ne može svaki dan da bude full hype. Vjerojatno ću da uzmem iPhone 12 Pro, vidjet ću, sutra kada odem u radnju i to, tako da ovaj ću vjerojatno da stavim na prodaju. Hoću da ovaj novi zbog LiDAR senzora, mislim da on je toliko brutalno dobro. Pogotovo za ljudi koji imaju 3D štampač, pokazat ću vam u čemu je fora. Ljudi moji, izeditovao sam klip, snimio i sve i sad idem da spavam. Današnji dan bio jako zanimljiv. Idem da spavam sada, tako da hvala vam puno što ste bili ovde sa mnom. Hvala vam na gledanju, ako ste uživali, ako želite još ovih vlogova, like, vidimo se, budite mi zdravi, pravi i laku noć, peace out. Ćao.